pričate. Kao što vidite, imam problema ovde s kosom, znači imam neke zaliske. Vidite ovo kako mi kosa ide. Čekaj, čekaj. Znači da vidite kako zalizak mi ide skroz do vamo. Bukvalno za par dina ću biti ćelav. Tako da, ja mislim da je vreme, e me dobro čujete, ja mislim da je vreme za jednu transplantaciju kose u Istanbulu. I išao sam zato da zakažem sve, idem Đotinim stopama, idem da zakažem, znači, transplantaciju kose, biću ćela verovatno nekih par godina, šalim se, ložim vas, ljudi, išao sam na more, izbleo sam tamo malo na moru, bilo je sve top.